Dobar dan i dobrodošli u Ugostiteljsko-turističku školu u Nišu. Mi se trenutno nalazimo u kabinetu kuvarstva, gde će učenice Sara, Sonja i Nikolina pripremati jedan zdrav obrok zvan ukus proleća. Mi smo škola koja se sa državnih i međunarodnih takmičenja ne vraća bez medalja, a pobeđivali smo i u serijalu Kuhinski kalfa u kom učestvujemo od početka. Za pripremu ovog jela potrebne namirnice su nam blitva, pileće belo, kinoa, so, kisela paprika, aleva paprika, senf i neutralna pavlaka. Za pripremu zelenog sosa potreba nam je sremuš, ren, limunov sok, senf, neutralna pavlaka i so. Za pripremu đačkog čipsa potrebne su sledeće namirnice: 130 g kukuruznog brašna, 110 g mešanih semenki, 50 ml ulja, 250 ml ključeve vode, 2 kašičice soli i prostokat bosiljka i mirođe. Kao sastavni deo ovog jela koristimo kinou. U šerpicu ćemo staviti 50 g kinoe i 100 ml vode. Kinou ćemo staviti da se kuva na jakoj temperaturi 10 do 15 minuta, dok ne nabubri. Na zagrenom ulju stavili smo skuvanu kinou i tu ćemo staviti malo neutralne pavlake i malo soli. Za pileće belo pripremamo marinadu. Potrebne namirnice su nam senf i aleva paprika. Stavljamo prvo senf, dodajemo ljutu alevu papriku, malo soli i malo ulja. To sve promešamo. Odlučili smo se za ljutu marinadu zato što se u niškom kraju dosta jede ljuto. Ostavimo da se prži dok ne dobije zlatno-žutu boju. Nakon toga pripremamo blitvu. Očišćenu blitvu lanširamo. Za pripremu zelenog sosa potreba nam je sremuš kome odstranimo petiljke. Iako podseća na beli luk, on je desetinu puta jači i zdraviji. Sada sremuš ubacujemo u posudu. Tu dodajemo malo neutralne pavlake. Onda dodajemo senf, limunov sok, malo soli i malo rena. I sada to blendamo. Za pripremu đačkog čipsa u posudu stavljamo kukuruzno brašno, mešane semenke, malo bosika, malo mirođije, 50 ml ulja i 250 ml ključale vode u kojoj smo prethodno stavili 3 kašičice soli. Nakon što sve lepo izmešamo, stavljamo na pek papir. Preko ovoga stavljamo drugi pek papir i rukama pritiskamo i tanjimo što je više moguće. Bacimo u rernu koja je bila zagrijana na 150 stepeni i pečemo dok se ne osuši. Da podelimo na manje komade i služiti uz naše jelo. Isprženu piletinu i kiselu papriku sečem na žilijen. Na samolepljivu foliju sam poređala listove blitve na koju stavljam red kinoe. Onda dodajem piletinu i papriku. I onda motam. Isečenu rolnicu serviramo na tanjer, dodajemo pripremljeni sos i čips i dekorišemo po izboru. Ukus proleća su osmislili učenici i nastavnici ove škole, a degustirat će ih učenici koji su osvojili drugo mesto na republičkom takmičenju u Novom Sadu.